Dobar dan. Dobro. Cecov, možemo kratko samo par pitanjca. Evo samo da vas pitamo, Anastasija je pustila ovaj teaser za pesmu, pa eto. Pustila je pesmu. I pesmu, da. Naravno i pesmu, i evo kakve su reakcije prve. Srećna sam, drago. Ja, da? Videli smo od novosadske publike rasprodata su dva koncerta na Sensu. Da li ste se želeli? Danas je trebalo da se pusti u prodaju druga. Mm-hmm. Da, da. Druga dvorana, da. Ne znam još uvek ništa. Šta da čekam, ljude, ja nisam početnik. Ja poznajem odlično novosadsku publiku i jako se radujem i srećna sam zaista. Je li to zagrevanje za ušće? Kako? Je li to zagrevanje za ušće s fans? Jo, ja nisam prestala se zagrevam, ja non stop radim. Cesta, sada spremate sa Futom u studiju, videli smo sliku. Šta možete da vam kažete? Šta vam spremam? Da. Gulaš. Šta mogu s Futom? Pesme? Je li će biti nešto, znači? Gulaš kuvaju kuvari. Hvala ti puno. Dobar dan, Snežo, kako ste? Dobro, hvala vi. Pa evo, došli malo da ispratimo snimanje, da vidimo šta se dešava i evo, prvo smo vas sačekali. Hvala vam. Ne možemo, Snežo, da vas ne pitam, možemo kratko samo. Nema nikakvo pitanja, žurim se na žminkanje i na spremanje. Hvala vam i vi za isto. Moramo da vas pitam. Se nije desilo kao što vidite. Da. Ćao svima. Jeste vredni? Evo polo. Mili, zavrte li se majstori? A? Vrte nas negi nego šta, nego djuma ide napraviti nego šta. Kak si zadovoljan? Kako se snalazite sami? Fantastično. Ništa. Sjajno, kako si ti? Evo, dobro je. Izvolite. Hvala puno. Može izjava? A koliko čekao? Ne može. Ne si? Ja se šalim. Neko vreme. Ajde, radnički niš. Šatio. Stavim i brilo sa slikama i uvijek telefon. Gde ste, ljudi? Zdravo. Kako je? To, evo. Kreni da vidimo koja je reklama tu. Tako, tako. M. 100 evra. Kako se ja zovem? Milan Mitrović. Molim lepo. Nisi uslikao, evo. M. Milan Mitrović. Sa stilom. Fija stilo imaš? Imam dva. Vidimo se, ćao, hvala. Tako mi je na treba. Dobar dan. Hvala što ste vi razgovorili. Da. Neću taj. Bože, više nego išto. Reklamom. Ja opet moram blurujemo reklamu. Bluruj kad je Levis. Kako ste, Đorđe? Dobar dan. Pa i ne baš dobro. Zašto? Zbog ovog u Bosni što se izdešavalo, imam neke prijatelje, drugare, čiji su članovi familije nastradali, pa mi onako i nije baš. Da. Jednostavno ne mogu da verujem da takve stvari ovaj se dese zbog ljudske nepažnje, kažu, ali dobro, ajde, čekamo da vidimo.
užasno mi je. To je put kojim često prolazim kad idem do svojih drugara u Mostar. Ne znam šta da vam kažem. Onako, baš sam što se toga tiče poprilično upropašten i vidim da ove neke stvari koje se u svetu dešavaju kad je u pitanju ovo dole između Izraela i ovog ostalog arapskog sveta, da je baš onako otišlo, odavno je otišlo predaleko, ali ovo je sada već varijanta gde se ozbiljno bojim da se ne posegne za atomskim oružjem, tako da sam od jutros u tom nekom. Očekivali smo Sašu danas, rekli su da će možda doći, ali ipak danas se neće pojaviti. Ne znam, verujte mi, bio sam u Makedoniji sad poslednja 4 dana, stigao sam noćas, tako da sad ću da vidim šta je. Kako je otići u Makedoniju posle onoga svega što se desilo? Kakva su osjećanja? Pa kad god prođem tamo, a moram da prođem kad god se vraćam, gde se to desilo, stanem. Uvek stanem tu jedno 4-5 minuta da da ono što se kaže sebi dam oduška. Ja Makedoniju volim, Makedonci me vole, ovo je zaista nesretan slučaj koji je bio apsolutno nemoguće izbeći, to je jednostavno takva režija od Boga data bila, ali meni privatno negde još uvek su stvari u glavi u sređivanju, da tako kažem. Ajde da budem slobodan da izjavim da sam mentalno dovoljno jak da to mogu da regulišem sam sa sobom, ali daleko od toga da je jednostavno. Se vraćaju, znači, te scene, ti prizori? Normalno, živ sam čovjek. No. Kažu, nisam životinja, emotivno, nego da sam emotivac, tako da je potpuno normalno. Da li ste gledali možda sinoć live, jel na Karlevuši sa Bakom Vrasetom? Ne, bio sam u Makedoniji. Uživao sam, jeo sam volovsko srce sa gomilom njihovog sira. Volovsko srce, inače, naziv za veliko parče paradajza. I to je ono, kad je bilo to uopšte, ja ne znam. Sinoć. Znači, onda sam bio verovatno u putu, na granici sam hranio moje drugare, pse. Uvek kupim u pet šopu kad idem za Makedoniju, jer tamo ih dole ima zaista mnogo. Uvek kupim konzerve sa hranom za pse. I onda kad odlazim, jedna tura se nahrani i kad se vraćam, druga. Znači, ne znam kad je išao taj live, ali ako je to išlo negde iza 8 sati, ja sam bio u putu i naravno čim sam došao do granice, auto se parkira i onda se hrani ta bulument od njih jedno 7-10 komada. Ljudi, hvala vam puno. Ćao ljudi, hvala.